Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. Došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. Zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. Hvala, unuče. Volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako! Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i naravno zelenila. Da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće i odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nikol mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu.
A treba naći med. O, izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. A gde je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nikol može probati to. Prijatno. Wow! A šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. Kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne, a zatim iseći jagode za ukras. Da, ovo je predobro. A Nikol će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Majko gladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju oreo kolači.
Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. Da, ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, za početak treba napraviti testo za kore. Za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! Ne, šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako, Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu, naviću tajmer i to je to. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minute ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. Miris je divan. Jao, daj baki malo cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor.
O da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone njorc. Preko ću također sipati ukusne bombone. Eto, sve spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje, mlijeko. A zatim promešati sve. O da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. O, zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smijete. Nikol, probaj. Kakav miris? Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudi ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! Bako, ti mnogo dobro kuvaš. Volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi. Wow, to je šećerna vuna Huba Buba. A kod mene su plavi kolači. Ja imam limun. Ozbiljno. Ne brini, Julie. Imat ćeš sreće drugi put. Drugari, mogu li ja da počnem? Jedva čekam da probam ovu šećernu vunu. Mora da je mnogo ukusna. Sad ću je probati, ali prvo se moram rešiti pakovanja. Tako je, napravila sam slatki sendvič od vune. O da, preslatko. Želim da pojedem sve to. Ja bih to rado probala. Ja isto. Ova vuna se pretvorila u žvaku. Nevjerovatno. Pogledajte mi balon. Ovo liči na loptu, a mogu da se igram sa njom. Hoću i ja da se igram. Baci mi. Ups, izvini, Julie, Mike je kriv. Mike nije uhvatio, ali uhvatila je moja glava. Ne radite više tako. Bacit ću vašu loptu. Mike, na tebe red. Tačno, u pravu si, Julie. Dakle, želim da probam Cake Pops. Tako je lijep. I ukus je super. Mnogo mi se sviđa. Želim još, ali treba smisliti kako ih pojesti. Tačno. Izvadit ću štapiće i staviti svi kolači u usta. Da, sigurno ću uspjeti. Da, to je pravi užitak. Julie, sad ti. Dobro, ali ne želim da jedem to. Plaši me taj užasan limun. Dobro, šta da se radi? Moram ga probati. Tako je mekan? Wow, pa to nije običan limun, nego sladak. Nevjerovatno. Ovakav limun ću rado pojesti. Prelepo. Drugari, to je bilo super. Zadovoljna sam. Roza marshmallow. Ja imam žele medvediće, cool. Yummy. Ja imam flašicu sa žutom fantom. Neka Phoebe počne. Vrlo rado. Sad ću da probam. O, da. Tako su mali i mekani. Oduševljena sam. Želim još. Ali prvo ću nabosti mekani roza marshmallow na štapić. A zatim... Jeste shvatili šta želim?
Tačno! Ispeći ću ga. Onda će postati još lepši. O, da. O, to je super. O ne, Phoebe, pazi na vatru. O, ne! Izgoreo mi je marshmallow. O, istopio se i razmazao po stolu. Prokletstvo. Pa dobro, probat ću barem tako. Pa to je ukusno. Wow! Želim još. Da li je normalna? Ponaša se baš čudno. Ne pričaj, Mike. Probaj svoje. Okej, moje žele medvedići su sigurno jako ukusni. Pogledajte kako su slatki. Mogu da se igram sa njima. Ups, da. Sad ću ih pojesti. Došla mi je ideja. Poređat ću medvediće na sto i pojesti ih bez ruku. Tako je. Nice. Njam. Julie, sad ti. Dobro, probat ću svoju fantu. Čekajte, pa to nije fanta, nego žele. Cool. Miris je divan. A ukus je još bolji. Pogledajte kako se ova žele flaša smešno trese. Jau. Gde? Ojoj, korisnik Phoebe trenutno nije dostupno. Ups. Hoćeš da probaš? Wow, to je rock candy, super. A kod mene su bananice marshmallow, ekstra. A kod mene je roze kolač. Drugari, hajde što pre da probamo. A stani, Phoebe. Ja ću prva jesti slatkiše. To su ukusne bananice marshmallow. Probat ću jednu. O, da. Unutra je čokoladno punjenje. Zamislite. Čekajte, šta je sa mnom? Ništa mi nije jasno. Phoebe, jesi videla to? Okej, probat ću još. Ojoj. Julie se pretvorila u majmuna. Da, očigledno je to zbog banana. Ajoj. A Julie, šta ti je? A nemoj da nas ujedaš. To je bilo tako ukusno. Nice. Jao, šta mi je bilo? Zašto sedim na stolu? Mike, Phoebe? Julie, siđi sa stola. Da, naravno. Izvinite, ne sećam se ničega. Mike, sad ti. Dobro, probat ću moje lizalice. Mora da su mnogo lepe i slatke. O, da, to je prelepo. Devojke, sad ću vam pokazati kako mogu pojesti sve lizalice odjednom. Gledajte. Završio sam. Sad je Phoebe na redu. Super! Ovaj roze kolač je mnogo lep. Hoću da probam fil. O, da, ukus je divan. Oduševljena sam. Julie, je li ti hoćeš da probaš? Hajde da je zamolimo. Phoebe, daj nama, molim te. Naravno da ne, sve ću sama pojesti. Cicija. Dobro, pošto neće da nam da kolač, hajde da umažemo je filom. Eto ti. Tako ti treba. Da, uradili smo to. Baci kocku. O ne, moj kolač je uništen, a ja sam sva umazana. O, tačno, mogu polizati fil sa lica. To je veoma ukusno. O, da. Jao, Phoebe je kao prase. A zašto je ovo dugme? O, ja imam plavu krofnu, srećan sam. A kod mene su sirova jaje, ozbiljno. Drugari, šta ćete da radite? Pošto niko ne želi da bude prvi, ja ću da počnem. Julie, vidim te kroz rupu. To je zabavno. A još mogu okrećati krofnu na prstu. Probat ću je. O da, ukus je divan. Devojke, ova krofna je bila tako lepa. Hajde, Julie, sad ti. Joj, dobro, sad ću probati. Prvo treba razbiti ovo jaje. Uradit ću to direktno u usta. Joj, kako odvratno. Slažem se, sirova jaja su baš ružna.
Izvinite, drugari, ali neću više jesti to. Moraš pojesti sva jaja, Julie. O, to je dobra ideja, Mike. Napravit ću sebi koktel od jaja. Tako će sigurno biti lepše. Razbit ću sva jaja u blender. Hej, pazi malo. Ups, izvini, Mike. Dakle, posljednje jaje i to je to. A sad ću promešati to sve. Jel, imam osjećaj da se ukus nije promenio. Ok, ostalo sipati se u lepu čašu. Tako je. Izgleda i dalje ružno. Čekaj, došla mi ideja. Uzmi slamku. Ne, ja neću. Dobro, a ja ću morati. O ne, ne mogu. Povratit ću ako popijem to sve. Dosta mi je bilo. Phoebe, hajde sad ti. Ja? Ali čak ni ne znam šta je kod mene. Dobro, pritiskam dugme. I šta je to? Dobar dan, šta ste mi doneli? Je li nešto lepo unutra? Da vidimo. Oho, je li to za mene? A mogu... Očigledno ne možemo ništa. Pa, dobro. Vreme je da probamo ove lepe bombone. Izgledaju zaista super. Čekajte. O ne, šta mi je? To je jako kiselo. Phoebe je postala mutant. Wow, kod mene sirni sos i pomfrit u obliku smajlića. Cool. A kod mene ljuti čips takis. Nije loše. A kod mene žele popit. Tako je sladak u obliku srca. Ja ću da odlučim ko će prvi da počne. I prvo počinjem ja. To bi trebalo da bude jako ukusno. Poigrat ću se malo. Dobro, onda ću pojesti ovu slatku igračku. Drugari, to je nerealno ukusan popit. Oduševljena sam. Blago meni. Stani, sad je moj red. Ja ću probati smajlić od krompira. Pogledajte kako je to slatko. A ovaj smajlić ljubi nekog. A ovaj smajlić je brutalan. Da. Dakle, poređat ću sve ovako. I sad imam kulu od smajlića. Ostalo je dodati što više sosa. Miris je divan. A ukus je još bolji. Ekstra. Blago meni. Julie, požuri. Hoću i ja da probam. Dobro, daj mi par sekundi. Završila sam, možeš da počneš. Da, već sam ogladnio. Želim što pre da probam ovaj čips. Wow, plavi je. I baš ljut. Ali sviđa mi se to. Poješću sve do kraja. Oho, a Mike je pojeo sav ljut čips? Ozbiljno? Da, tako je. Jao, nešto nije u redu. Zašto mi sve gori ustima? To je mnogo ljuto. To sigurno treba pomoći. Julie, hajde zajedno. Dumamo. Postalo mi je bolje. Kakvo olakšanje. Devojke, hvala vam puno. Ovo više neću jesti.